Elza je zapravo mrtva. Šta? Sad idemo da vam useremo još jedan crtani film. Slušaj sad ovo. U drugom filmu vidimo da je Elza upoznala, jel te, čari čudne šume, one začarane šume, da se smrzla i Olaf je nestao. Što znači da je Elza umrla da bi spojila svih 5 elemenata i održala začaranu šumu živom. Kada se je vratila, Ana je pitala Elza da li si to ti? I ona nikad nije rekla da, nego je nešto izvrdala odgovor. Čak je i Kristof primetio da nešto nije u redu sa njenom kosom i ona je rekla da, nešto nije u redu, kao, evo, pustit ću snimak, da. Ana je kasnije postala princeza Arendela, a Elsa je postala duk šume. I jedini način na koji su mogle da pričaju je da šalju ona pisma što lete, stigla mi poruka, nema šanse da ponavljam ovaj deo, da šalju pisma što lete napred, nazad, ovo ono, što znači da Ana sad kontroliše svet ljudi, a Elza duhovni svet. A da bi mogao da kontrolišeš duhovni svet, moraš da budeš mrtav, tako da ona je mrtva. Gde ti je sad omiljeni crtani? Glavni lik je umro. Ćao. Pozdrav, u ovom videu dobiju 2 osobe, sad ćemo da im pročitamo imena, samo da se setim. Brat moj Daniel iz Japana, ne znam prezime, zaboravio sam, i još jedan burazer mi je rekao da ga pozdravim u sljedećem videu, nego ja zaboravio kako se zove. Jao, nema veze.